Član 90, gospodine predsedniče, pitanje dostojanstva ove skupštine. Dakle, isto kao prošli put kada smo mi u ovoj sali raspravljali o tome šta ova skupština treba da osudi. A tad smo pričali o Željku Veselinoviću. I kaže Zoran Vuletić, kaže, nisam imao problem tada da kažem da to nije u redu. Pa problem je što Vuletić izgleda ne razume. Kad u istom dahu, u nastavku te misli, onda se okrene ovde prema našim odbornicima i kaže, ali Veselinović zna da sa vama i na nas ovako pokazuje, ne može drugačije. E, to je problem. E, to je problem. Jer time nije osudio ništa. Time se on sa Veselinovićem složio. Šta je uradio danas Zoran Vuletić? Šta je danas uradio ovde? Kaže, ne slaže se ja sa tim što su ovi radili, ali vi tu dramite, vi tu nešto izigravate i vi sad hoćete napravite zaključak tamo gde ga nema. Pa sad, pazite, digne ruku neko na ženu, a tu nikakvog zaključka nema i to se nije desilo. I mi tu sad nešto izmišljamo. Psuju, pljuju, guraju žene na onom stepeništu, dve su u nesvest pale, pa im se onda kad su pale u nesvest smeju i pevaju im, ajde one svesti se još malo. A to se nije desilo, to sad mi ovde izmišljamo i mi ovde nešto karikiramo. Pa se onda okrene prema nama i kaže, u ostalom, ako se i desilo, pa vi ste još gori. I kaže, vi vređate Aleksandru Jerkov. Vladajuća većina vređa Aleksandru Jerkov. Nije umeo jedno ime da izgovori. A znate zašto? Vi znate, gospodine predsedniče, zato mislim da ste vi trebali da reagujete. Zato što je najmasnije slagao. S ovog mikrofona je ovde u oči gledao ljudi i lagao. E, to je problem. I na te stvari treba da reaguje one ko sednicu vodi. Da ne moramo mi svaki put odavde da signaliziramo i pitamo, pa dobro, je li ovo u redu? Je li ovo nekakvog smisla ima? Ja ne očekujem da neko nas ovde voli ako ne želi. Ja ne očekujem da neko ovde ima obavezu prema tome da govori istinu. A da sebi dozvoli takav luksus, da vređa žene koje je najpre izvređao Željko Veselinović, pa da kaže kako je to u redu jer sa nama ne može drugačije, pa da vređa one žene koje su gurali, koje su maltretirali, i onda kaže, pa dobro, izgleda i to je sasvim u redu zato što ja mislim da ste vi još gori od njih. E pa to tako neće moći. Ne zbog nas ovde. Izdržali smo mi mnogo gore od Zorana Vuletića. Ne može zbog tih žena. Sa čim se složio prošli put, evo da ga podsjetim. Draga fikus premijerko, želim ti da te jednom taj Mitrović zatvori u zadruzi u četiri zida bez ključa sa jednim obdarenim Afroamerikancem tek puštenim iz zatvora, da taj šou gleda jedno 5 meseci. Hoću da citiram da bi se ovaj čovek od malopre podsjetio šta je prošli put rekao da je u redu, da se nama desi, da se nama kaže, jer sa nama ne može drugačije. I što očigledno i dalje misli, pa ponavlji na ovoj sednici. Kaže, zaključak bez smisla. Znate šta je zaključak? Zaključak je da mi sa tim i takvim ljudima koji ovakve stvari izgovaraju, nismo isti. Nikad isti bili nismo i nikad isti biti nećemo. A zaključak, a vi vidite da li vama vredi ili ne vredi, vi jeste isti. Vreme.